Pozdrav, mili moji. Nadam se da ste svi dobro, da ste u toku. Evo, ja sam danas rešila da iskusim doživljaj snega na plaži. To nikad pre nisam imala priliku da doživim. A pošto danas u Njujorku pada sneg, ja sam odlučila da doživim ovaj osjećaj po prvi put. Hladno je, snežno je, ali je prelepo. I neću puno da vas gnjavim pričom, pustit ću vas da uživate u prizoru i to je ono što ću i ja samo uraditi. Želim da uživam u momentima i u trenucima, ali evo, delim ih i sa vama. Ljubim vas puno, uživajte u nastavku.